ono što volim ovaj restoran. Pa dobro, lep. Da, divan je tu, ne želim. Oh, Mile, pa Mile nam je tu, naravno, naš domaćin. Ćao, Milence. Mile, pile, legendo. Dobro večer. Dobro večer. E, treba vam sto za nas troje. Pizzerija je odmah ovde. Ne, stvarno, u nepušačkom delu, molim te. Ostavila sam pre dve nedelje, pa da ne dođemo iskušenje. Zbog bebe. Da. Nemamo stolice za bebe. Uvali, zato bebe ima 7 puta dnevno stolicu. Ne, pričaš, ljudi, jednostavno nema smisla. Ponijeli smo mi, nema problema. Nemamo visoke stolice za bebe. Pa dobro, bre, ponijeli smo mi, nema da brešati. Ponijeli smo, da, nema, nije sve u redu. Nema mesta u restoranu. Ne brešati. Pa mislim, kako nema kad vam je prazno. Sve je rezervisano. Pa za nas je rezervisano, imamo mi rezervaciju. Gde ćemo mi? A ti je, bre, si dobro, koji ti je? Ovo nije restoran za bebe. Pa naviku je ovo, ne, bre, on ide po kafanama ko veliki. Ne znamo da brije, samo što nije propušio. Daj, donesi stolicu kad ti kažem za bebe. Jao, zaboravio sam, ajde drži ovo stolicu. Znaš kako je slatka narodnost zelena i to ti se montira, sad ćeš da vidiš. Nemamo stolice za bebe. A sad su bile na sniženju, možete da uzmete ako hoćete. Ed, idem za tobom, Mile. Molim vas, ovde nemamo stolice za bebe. Znam, Milo, što ne možemo da sedemo za nas. Specijalno za vas sam sačuvao baš ovaj sto, jer tu nemamo stolice za bebe. Ja! Evo ti ovo. Šta je ovo, ovo WC? Ne znam šta je. Čekaj, stani, čekaj. Ajde, vrati, ne, stavi mi. Ne, daj mi duke, eto. Stavi mi. Drži. Ne znam šta. Drži ti ovu torbu, molim te sad. E, a ja ću da prođem. Pređe. Misliš da je... Izvim te, molim. Eka, prođe, gospod. Šta je? Pređe, šta je ovo, ljudi? Daj. Aj, stani, sedi tamo, molim, daj bar da sednemo, vidiš, ovdje će nas, pobit će nas. Čekaj, slušaj, razumeš. Ali moram, nije čekaj, mi na ruku. Čekaj, gde ću s ovim, gde ću s ovim? O, Bože, čekaj sad. Ne, daj ću... Ajde, dođi se. De... Daj. Gospode Bože, kakva je ovo budala, majko, Milo, on će da sakolje neko, ono je potpuno poluda. Drži, ali ovo moraš ti ovo. Staviš ovo ovde, ću da stavim ti meni, daj ovo. Moraš ti to da uzmeš, a ja ću da prođem. Stavit ću ga, izvinite. Dobro, doću vama, molim te. Znači, da sedne, moram da sednem. Gde ćeš ti sad? Idi tamo s druge strane. Gde ću s druge strane, ovaj s noževima, ovde vidi kako je i koštri, bre, ko će kolje ljude. E, ajde sad da stavim fino, stavim ovo. Ajde sad malo. Dobro, ajde da stavim sad, gde ćeš ti sad, gde ćete ljudi moji, svi u isto vreme idu. Pa šta je ovo, brate, migracije? Dobro, stani, samo polako, polako, samo. Mesto odgovara. Divno je, da. Prijatno, prijatno. Samo polako, molim vas, beba. Samo polako. Kao da smo u maloj krsni, na raskrsnici. Smradova, iz kuhinje, iz WC-a. Ne znam šta mi je lepše, da li što se osjeća vonj, ili što mi žubori ove ili domati, ili šta se dešava. I to što svi prolaze ovde, kao da kupuju karte ovde za autobus. Poručite. Samo pazite, molim vas. Nemamo stolice za bebe. Ma jedi govna, be, Mile. Si čuo? Gde je WC? Evo je. Mi javne. Majke mi od ovoga mi beše ga prorata. Mile! Nema stolice za bebe. Dobro, čoveče, bre, znam da nema stolice za bebe. Ajde, molim te samo da mi ovo sterilišeš. Znaš, ovo razdvoji i stavi sve u šerpicu s ključalom vodom i onda spustiš... Ma važi, važi. Nemo od susla, što? Bože, šta je s njim? Šta je? Šta je ovo nekako čudo, nesrećno? Lud, lud čovek, eto šta je? Srce, malo, baš pobežao. Šta je, čuti, samo da se ne onesvesti. Prošli put kad se onesvesti, jedva smo te izvukli ispod njega. Znači, baš sam se prepala bila. Dobro, veliki čovek, dva metra, to kad padne, to pobije troje, razumeš? Dobro, dobro, sve je sad okej. Dobro, jesi ponela one kašice ti? Ponela sam ljubavi, vidi, i ovo sam njegovu ponela činicu i kašice sam mu ponela. Sve je tu, opusti se. Jo, Anđelka, pelene. Jesi uzela pelene? Uzela sam pelene, šta ti imam još ovdje cijelo pakovanje. Da, bravo, ljubav. Nemoj da brineš, vidi kako smo dobri, sve smo mi smislili. Si ti divno, bro, ti si savršena, majke. Znaš da bi ti bio super tata? Stvarno, otkud sad to? Pa, tako mi se čini, viš kako je nekako on miran, mika, mali, ne čuje se uopšte. Da, koliko je tebi lepo sa mnom, jel da? Da. Pa ne čuje se kako, oni kažu kao beba, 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 beba. Jo, što mi u kolima! Pa te si lud! Drži se neki me, neka sila sa tobom! Aži ti! Nema stolice, a nema ni bebe. Ti, kako žedno, dete, ti si kriv, ti ga nisi doveo. Ja sam kriv, mi smo krivi, Anđelka, mi. Nisi ga izvadio iz auta, ti ga nisi izvadio iz auta. Bila si mi pune ruke, bre, držao sam tri kese, držao sam stolicu, držao sam rana. Pa kad si izvadio sve, mogo si njega da izvadiš. Mogla si i ti, nisi nosila ništa.
Izvidi, ljubavi. Mamica nije htela, znaš. Nisi ti njegova mamica, bre. Dobro, prekini to da mi pričaš, možda neka podsvest govori iz mene. To nije naše dete. Pa šta ako nije naše dete, pa šta? Čija je beba? Ukrali smo je. Šta? Šalim se, bre, Mile. Uvalili nam, odnosno pozajmili smo, ne znam kako god da ti kažem. Mislim, on je u stvari njegov brat. A u stvari njihov otac je nama kum sada. A njegov majka otišla sad... Ma dobro, bre, zabole me. Ajde. Na Bog da se spotaka u kuhinji, pa ti glava u lavabo ostala. Kad... Pa što me pita kad ga ne zanima? Ma ti joj te prebudiš da je psihopat. Ajde, ljubavi, ajde da rutkamo. Ajde, otvori mala usta, ajde. Gdje se ste mala, njapaj, njapaj, čuka, čuka. Evo, vidi kako bata Andrija, vidi. A, leti, leti, leti. A, kako je lepo ukusno. Ajde, sad ti mala, čuti, ne priče detetu. Ajde, otvori mala usta. Ajde, leto te. Ajde. Ljubavi, pa znaš kako je to lepo, evo, pita, jel tako? Evo, api, api. Vidi kako ti te Andrija otvara usta, vidi. Otkad te nisam vidio da tako otvaraš usta? Dobro, Andrija, mi majke ima stvarno prečih stvari od toga. Ko ima prečih stvari? Ajde, vidi kako Andrija, vidi. Njam, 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 vidi kako lepo i ukusno. Žderite, žderite, a dajte da crkne. Ukus. Crko ti, da Bog da crko, baksuze. Nije, ljubavi, nemoj da plaćaš, evo, čekaj, čekaj. Jedi, mali, jedi, jedi, srećo moje, jedi. Hoće gorgonzolu? Ja, možete malo da sklonite ove vaše... Dobro, pusti se, stvarno, šta ti je više cijelo veče? Moš neki problem? A? Nemam nikakav problem, nikakav problem nemam. Imam jednu situaciju koju prosto ću rešiti sama, hvala lepo. Situaciju imaš, a? Spusti zvečko. Spusti zvečko. Zašto da spustim zvečko? Neću zvečko kad ti kažeš. Neću da spustim zvečko. Nećeš da spustiš? Ne, neću da spustim zvečko. Situaciju imaš? Imam situaciju, tako je, situaciju s malim detetom, naravno da je nerozumno. Situacija je jela, pa je štucala, pa je podrigivala, pa je strala, pa je smrdela. Pa naravno da se sere, pa šta, po prvi, ja tebi ne smrdi da sereš. Situacija sere. Ko, molim te, jede, ko se žali, evo, jede čovjek, ja se žališ ili ne žališ. Neću da spustim zvečko. Spusti zvečko. Za bebe. Ako me izvini smeta, moja beba, pokaži mi majke. Ne, svima! Kojim svima, kome? Ne žena. Ko to nema empatiju za jedno malo dete koje ima razumevanja za vas, a vi nemate za njega, pa šta ako plače? Mi nemamo stolice za bebe. Molim te, rekao. Ovo nije restoran za bebe. Brzo, pizu, mate za tamo! Imaš soli? Smirio se. Malo neslanu, ali dobro. Evo. Hvala se. Hvala Bogu da jedemo ko ljudi, konačno. Kako je ovo? Da li imaš iskustvo neko kao babysitterka? Počuvala sam sama sebe kad sam bila mala. Da, dobro, ne mislim radno neko iskustvo. Aha, čuvala sam mamu kad je doživjela nervni slom. Dobro, ovej, okej. A neke preporuke? Pa imam od doktora, tužioca, policije. Da li pušite i da li se drogirate? Pa ne, prestala sam sa 10 godina. Pa mislim, mladost, ludost. Odlično, bravo. Znam, neće više, prestala. Okej, ovej, dobro, a što ne radiš više kod ovog prošlog poslodavca? Pa znate, u optužnici je pisalo da ovaj otac deteta koje sam čuvala ne može da mi priđe na 150 metara, pa to je malo. Nezgodno, da, jeste. Dobri, da li bi zvala dečka dok babysituješ? Ja, dečka. Buš sačuvaj. Što? Pa ja sam lezbijka. Okej, hvala najlepše. I recite mi, molim vas, vi sad ovako, kako biste vi organizovali jedan dan detetu? E, da, da, to je super. Pa, onako, ustanemo oko 10, da ja popim kaficu i uz to onako cigaru, jednu polagance i onda krenemo na pijacu. I tamo ja obično svratim kod Mite, znate, kafanče kod Mite. Kako ne znam, Mita Šaraf, da je videla. E, tu volim da popijem njegovu rakijicu. I dete sa mnom isto lizne, onako toga smiri, super to bude. Dobro je lizna, šta lizna, dete? Pa rakijicu, pa šta ćeš, to je naše, naše od šljive naš. E, i onda ti ja krenem do frizeraja,
Ostane on u kafanici, ništa njemu to ne smeta. Šta mu fali? Gleda one ljude, prolaze, sve, završim to. I onda odemo obično na ovaj tramvaj, tu bude blizu. I šta da vam kažem, dok ja sve obavim, prođe krug, dva, vozi se, ono, vozi. Ne bude ni gladno, čuti, tu već dođe ono, dva, tri, tako. Izvinite što vas prekidamo. Dete se vozi tramvajem dva, tri kruga. A šta mu fali? Pa ima rezervisano za decu tamo. Ništa ne bude problem. Pa ja vam kažem. Pokupim ga ja lepo i onda idemo kući. Ništa ja tu nešto posebno sad ne pravim od hrane, to bebi, papa, ovo. Ma gluposti, šta ima da se jede, to dete jede. Prošuta, prošuta, kakve veze? Ne, pa žvaće, ono, sisa, budemo super. I onda lepo, ovaj, da odmorimo svaku u svojoj sobi. Šta fali? Ne, ne smeta. Ne smeta ono, meni ni ja njemu. Šta? Pa da, pa deca su sad odrasla, ma mi izmišljamo, joj. Šta su sve izmislili, nije to tako bilo. I ne treba ni da bude. Eto. I odlično. To je to. Odlično. Da. Da kažemo, jedan arhaični stari način čuvanja dece. To. Po standardima. Tako je. Izvinite, možete da izađete napolje? Izađite, mi ćemo vas zvati. Odmah sad. Zvaćemo vas. Da izađete. Pa. Evo tamo su vrate. Pa. Mislim, kakav si me. Kaži mu kako se zoveš. Kaži, ja sam Anakin. A ti si moj ujka Vlada. Gde si, buraz, ja sam dole. Nije buraz, ne. Ti si mu ujak. Razumeš? On ti je sestrić. Dobar, nema veze. Slušaj, Pa da očistio to, bre. Šta očistiš to tvoju glupu majicu? Vlado. Blavorko. Vlado. E. Dakle, da se dogovorimo. Mi nećemo dugo, a samo da shvatiš ovako. Pelene, suti, u spavaći sobi, u fioci gore, zapamtio si. Flašice su ti u frižderu, da tako znaš. Tako je, bebeća hrana ti iznad su dopere. Da. Tu ti je čips, okej? Okay? Čips? Tako je. A. Imaš kocu u frižderu. I koca ima? Tako. A to sve za malog? To je za tebe, majmunče. Za tebe. Za mene? Da. E, a da nemate slučajno rizle neki? Imam neki šit domaći sa orasima, mnogo dobar, pa sam mislio kasnije. Andrej, ili on ozbiljno? Ako nije frka, ovaj. Počerno jeste, Anjelka. Slušaj, sine, moraš ovo malo da čuvaš. Jesi čuva? Nemo da mi duvaš ovde po kući. Ako osetim miris dima, odvrnut ću ti glavu ko sijelicu. Jesi čuva? A na terasi? I na terasi ću ti odvrnem glavu. Provodi, a u stvari vidiš da je miran. Pa miran i kad spava. Nije, vidiš kako je Anakin s njim spokojan. Anakin je bema, zaspao bi na Kamili, a ne kod Vlade. Andrija, nisi bio pravo i treba da se izviniš, dečku. Vidi, bar su živi i zdravi i sve je u redu, to mi je najbitnije. Tako je, kako će sjediti. Kako će sjediti, kako će sjediti. Šta je? Šta je ovo? Andrija, ko je ovo? Andrija, ko je ovo? Šta, ko je ovo? Šta, ko je ovo? Šta? Ko je ovaj majmun smačak dole što leže? Samo mi objasni. Vidi ovo. Ko je ovaj ćelavi ovde što se on svestio dole? Sada si probudila i dete. Šta si uradio ovde? Šta si uradio? Pogledaj, mi šta se ovde popilo. Nisi ti, nego ko je? Anakin. Sram te bilo, moje vladane. Sram te bilo. Vidi ovog. Alo, Mustafa. Alo, bre. Vidi, ovaj se on svestio, bre. Te, ja gađaću ga flašom, možda će se probuditi. Vidimo glave. O, majko mi, gledaj ovo. Ko je radi ovaj? Šta, koji lik? Pa otko bi ja znao? Koliko je sati, je? Pola tri. Pola tri, znači sad mu je vreme za lek. Ne brini, ljubavi, daćemo lek. Da, dobro, pravo si, velete, dobro bi sitra, kao će mu dati leha, treba... Sve će lepo. Biti u redu, danas smo lepo odlučili da ovaj dan bude samo naš, da se posvetimo jedno drugom, tako ne brinješ. Tako je, i presvući će ga na vreme, tako da li da posloma da pitamo? Šta ne, da nema potrebe, da pusti, ljubav, daj, pusti se, daj da se mazimo, no, daj da naručimo nešto da jedemo. E, ali ja sam učaskom ja do WC-a i brzo ću da to će. Dobro, ajde, nemoj da brineš ništa. Ništa.
Alo, pola tri, jesmo dala leka? Jesi? Uf, odlično, super. Šta radi? Šta radi, mali pišunje? A? Ajde, daj mi ga na telefon, mali, bu. Daj mi ga. Uj, srce, moli, cvrčak, brato. Tu. Uf. Dobro, važi. Šta kaže? Anđelka na drugoj liniji. Slušaj, e, nemoj da govoriš slučajno da sam te ja zvao. Ješ čula? Važi, ajde. Anđelka! Znam šta radiš, Anđelka. Dođe vamo! E, ajde mi parice za Violetu. Evo ti parice za Violetu. Što mi daješ ovako krupnu? Daj nešto sitnije. Toliko košta, bre. Šta bre košta? 4000 dinara. Ljubav i Orina plaćaju 500 dinara po satu. Bila je ovde 8 sati i 8 puta 5, pa ti računaj. U kom ti bre sve tu živiš? Gde oni to naplaćaju 500 dinara? 250 dinara je sat maksimum. Nije tačno, bre. Pritom je ona klinka. Znači, nju možemo da se očastimo, razumeš? Ko će parat, šta će njoj više? Tako sam ja isto kad sam bila klinka čuvala decu. Daju ti nešto malo i ti srećno, šta? Ti kad si bila klinka, babysitovanje se plaćalo u siru i jajima. A sad je drugačije. Ovo je previše kad ti kažem 4000. Pritom, ona nije klinka, vidim kako je. Ćao, Pile. E, ovo je račun, 7000 dinara sa sve PDV-om, 8 sati puta 700 dinara sa sve PDV-om, to je to. Prijetno. I da, ukoliko ne platite za 7 dana, tužit ćemo vas. Ćao. Šta reče? Tužit ćemo vas. Ćao. Bonsoir svima. Kao što znate, moje ime je Božo Faktura. Da, i ja ću vas voditi kroz fantastičan svet poznavanja vina. Dobrodošli na ovaj fantastičan kurs koji ću voditi, naravno, ja. Vidim neka nova lica, ali vidim i dobro poznata stara lica. Pa bih želeo da se predstavite meni, ali i grupi. Šta vas dovodi na ovaj fantastičan kurs? Recimo vi. Zdravo svima, ja sam Anđelka. Ja sam u principu veliki poznavalac vina. Nije mi prvi put da degustiram i razumem se prilično, ali eto, prosto sviđa mi se, volila bih da odam tom terminologijom. Recimo, kako vi to kažete na francuskom. Shvatate me, to mi fali onako malo, eto, recimo, Chablis ili kako god već vi kažete. Cabernet, recimo. Da, eto, baš tako, to bi jako volila. Prosto da dopunim. Čekaj, bre, sledi se, te kaberni, nešto pričaš, bre, ti. Dobro, što, pa stvarno hoću da ovodam terminologiju, prosto da bih mogla da sa raznim ljudima pričam na tu temu. Odlično, svaka čast. Hvala. Très bien. A vi? Šta? Pa, mislim, šta vas navodi na ovaj fantastičan kurs vina? Ja sam Andrija i ja sam alkoholičar, isto. Čestitam. Hvala, puno. Pa došao sam ovde iskreno da vam kažem da ovladam tom terminologijom, ovo što je isto kao i Anđelka, jer nas dvoje smo se dogovorili da naučimo neke termine, jer imamo neke prijatelje, Feđu i Jelu, a oni se prave da sve znaju. Pa da mi sad oko vina, razumeš, da možemo da ih, sad to, razumeš, da ga u crnu zemlju zakopam. Kad onaj Feđa Ćelavi, ja polu debil, kad kaže nešto, ne znam, nija, a da mu ja kaže recimo to kako izgovaram. Trebjan. Slušaj, nikad nisam čuo za vino Trebjana, ali da on ne zna, sigurno kaže, hoće da popiješ Trebjan. Odlično, samo nastavite tako. Bože, svašta. Znaš ono, koliko bi rekao, ne? Sti, zapisam. Gleda ispred sebe. Čoveka, bre. Mogu da prepišem posao za rad. Madame, zanisijuz. Probat ćemo vino broj 3, a vi ćete o tome napraviti jedne male didaskalije. Didaskalije, šta mislite o vino i tako dalje. Ja ću to kasnije pročitati i vidjeti kako ste to uradili. Je li u redu? Da, da. Terajte me, moram da radim. Bežite, Bože, bežite. Didaskalije, znači to moramo zapraviti. Kunem ti sa ko ne izmišlja ovaj francuskim vezerem. Znači, prvo boja, kako ti se čini? Pa šta gomeri se, ako treba boja. Meni nešto nije ni tamno, ni svetlo. Znaš šta, i sad ću se reći iz mog iskustva, mene, ja kad sam nosio urinokulturu kod doktora, isto je on uzme ono čašicu i ovako gledao. I samo, čekaj, bre, ti kažem, kad je žuto, onda je ono bolesno, razumeš? Ja mislim, ovo vino, ovo marka ovog vina je bilirubin, veruj mi. Ajde, zapiši srednje tamno. Žuto. Srednje je tamno kao žuto, tako kaži. Pisaću, miris. Žuto. Na šta, ja nešto nemam, zapušen mi nos, aj ti probaj. Evo, paradajz. Paradajz? Klasični paradajz. Napiši voćni miris. Pisaću ja kečap. Dobro, znači voćni miris, ako mi ti je dobro, sada ukus. Zašto si popio, bre, sve si ti lut? To se degustira lagano, jedno pa jedno dosjetiš sve. Dobro, kakav ti je ukus? Nemam pojma, prozor sam ga, prvo ti kažem. Znači, pitko.
Napiši vodeno stanje. Okej. Pitko. Pitko. Dobro, pa on napisan. E, pa odradili smo ga. Super, ja mislim da je odlično. Kako nije, sad što ćeš? Vraća mi se nešto, kamuruši se, kune bi se. Zato što ko svinja to ždereš, pa što vidno se pijucka, ne pije se na eks. E, ko sud, otkuda se popio? Mi smo prvi uradili. Pa dobro, da vidimo jesmo li uradili to. Da. Jeste probali vino? Jesmo, baš smo ga probali. Molim vas, vidim vi ste popili, da evo probam. Šta je ovo? Pa, pokvarno. Izvinite. Milo je! Milo smo ti majku! Ovo pokvarno vino, bre, ja sam ga popio, čitam. Jao, nama treba novi papir. Zagubio nam se negde ovaj... Meni se ovo vraća, Anđelka. Meni se ovo vraća. Dobro, čuti, tiše. Edi, da vidite. Milo je i ja ti, Milo smo majku, jebe me. Znaš šta, ovo moje nekako pitko, mogu joj reći nekog onako, znaš, zemljanog ukusa sa nekim crvenim voćem, tako nekako. Meni crveno vino, super. Znači pišeš crveno vino, super, možeš da kažeš nekako osjećanje svoje da opišeš. Anđelka, super mi je, pitko mi je, nije mi ono ko novina, ono opora, onako, nešto kao sam ga zveknuo. Ne može tako da se kaže, mora se napiše da nekako znamo tu terminologiju. Skataš, zato smo došli, to je poenta, da naučimo kako da svoje osjećanje prebacimo na papir. Aman, ženo, došao sam da popijem, bre, ja nešto nisam došao ovdje da pišem hvalospev o vinu, sad pišem epsku poeziju o vinu. Ne, ali napiši nešto što je malo bolje, super. Šta da napišem, u pesmu napišem sad, Bože mili čuda velikoga kad u čaši ja popih malo vina. Dobro, ne mogu se pojaviti što je soki, da napiš bambus i super. Odlično, šta fali bambus, to ti je ono sa gaziranim, u, to je dobro. Si ti i tvoje osjećanje, stvarno bih volao da znam šta osjećaš prema meni. Prema tebi šta osjećam? Mala, plava, sitna, dinamitna, malo naporna, ali super ukus. U konzumiranju vina učestvuje 4 od 5 čula koja posjedujemo. E, sada, lepo, postavit ću jedno pitanje za sve vas. Koja su to 4 čula koja učestvuju u konzumaciji ovog napitka, ove hrane? Anđelka, izvolite. E, hvala. Ja mislim da učestvuje, recimo, čulo vida, naravno, jer prosto procenjujemo boju vina. Bjom, to je još, jesu, dobro. Onda čulo mirisa, naravno, jer ocenjujemo aromu, vina i tako dalje. Krebjam, si. I čulo ukusa, logično, jer pijemo i prosto osjećamo taj ukus. Magnifik si. Četvrti, šta bi bilo četvrti? Ajde. Dodira, Anđelka, dodira. Kako dodira? Što pričaš, bre? Učestvuj čulo dodira, bre. Kad se devojka napije, ona onda dozvoli da je dodiruješ. Mislim da ste u pravu, samo ja sam više mislio na jezik, na teksturu, ali... Pa ja sam mislio na jezik. Pezan. Šta je rekao? Božon. Pezan. Pezan. Vidiš ti, ja, meni je rekao da sam pezan, sigurno nešto. A tebi tu bonjon, trombion, buljon, ajde bre. Pezan. Od sada me zoveš pezan, svaki dan. Pezan. Dogovori. Hola. Très amis, pričali smo o ukusima vina, Bože le facteur vam je to sve objasnio. E, sada ćemo malo da probamo vino i da ga ocenjujemo. Izvolite. Ja? Da. Nemojte, molim vas, da neka Anđelka to bolje ona to zna i bolje to na parlatu. Ne, Anđelka, molim vas. Andrija, izvolite. Šta treba da uradim? Pa prvo da ga probate. Bravo. Uf. Super. Odlično. Top. Šta je? Ništa. Ništa, glogotnulo je fino. Čuo se ono... Ja vino čujem po glup, pošto ja pijem vino na glok i ono mi je tačno gloknulo. Došlo je dole, osjetio sam ga u želucu, super meni, dobro vino. Da. Vrh meni, top, super. I, ali rekli ste i uf.
Uf, uf, uf. Baš uf. A to, e sad, hoću da kažem, bravo. Odlično. Aha. Odlično. Hteli ste da kažete da njegova tekstura pojačava ukus. Tako je. Da, e to, to, to sam te... Bravo, sam te... bravo, odlično, čestitam. Čestitam. E, hvala. Anđelka, Anđelka, molim vas, ponašajte se. Ne priliči vam da se tako vi ponašate, mislim. Terajte me, terajte me, deco. Kursis ti, srećno. Sve se smiješ, bre. Dobro ti je rekao, se tu krevelješ. Kako ovo to je, e? Jo, Bože, dragi. Dobro, dobro, vino.